Projekat unapređenje Roma i Romkinja u lokalnoj zajednici podržan je od strane Sekretarijata za socijalnu zaštitu grada Beograda, a realizuje se uz pomoć Saveta mesne zajednice Stepojevac i Lazarevačkog doma zdravlja. I ranih godina bilo je nekoliko projekata i modula, a takva praksa će biti nastavljena i u budućnosti. Planiramo da nastavimo i dalje sa rešavanjem problema sa kojima se susreću naši građani, naši sugrađani u ruralnim delovima naše opštine, kroz niz aktivnosti, kao što smo i prošle godine imali obuku za manikir, onda razne teme što se tiču zdravlja i naravno svakako u budućnosti mi ćemo još da proširimo tu saradnju i da malo više obratimo pažnju na ono što dr. Milojević utvrdi da je problem kod naše populacije. Znači, ovo je tribina i ovaj projekat nije vezano samo za Rome, nego i za ne Rome, a vi znate da je Stepovac jedna multietnička sredina u kome se poštivaju sva ljudska i manjinska prava i mi smo jako zadovoljni sa njihovim rezultatima koji su postigli za ovu mesnu zajednicu za vrlo kratko vreme i zato smo izabrali jer uvek imamo dobru saradnju i uvek nam izlaze u susret i stanovnici i predstavnici mesne zajednice. Jako je važno da se u jednoj velikoj sredini kakva je Stepojevac može organizovati predavanje o preventivnim pregledima i rizicima, istakao je direktor Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević Jovan Milojević. Na tim akcijama koje slede u saradnji sa našim ovim udruženjima kojima sam govorio i da jednostavno se zdravstveno stanje našeg stanovništva unapredi s obzirom da neki uslovi života kako diktiraju nisu uvek idealni, da negde nedostaje pijaće vode, na nekim teritorijama nedostaje kanalizacija, na nekim su loši stambeni uslovi života, negde je nemaština, negde su loši te životne navike, jednostavno da se to negde sve apsorbuje, sublimira, da se što više radi na otklanjanju tih uzroka loših i da se negde zdravstvenim prosvećivanjem i preventivnim pregledima unapredi zdravlje ovih stanovnika. Ovakve akcije koje organizuje CEVIT će uvek imati podršku Saveta mesne zajednice Stepojevac i njenih meštana. Tribine koje imaju za cilj poboljšanje zdravstvenog stanja građana su uvek dobrodošle, smatra predsednik mesne zajednice Stepojevac Ratko Jevtić. Mnogo toga utiče na zdravlje ljudi, pogotovo voda ako ima, znate sami, kamenca ovog onog, vreme je takvo, prošlo je skoro 20 godina bombardovanja, pojavljaju se razne nove bolesti, gledamo i sami na televiziji. Potrebno je da meštani sami, da sami vodimo računa o sebi, da se idete na te godišnje, šestomesečne preglede, mada ja vidim i sam po sebi da to ide ono kad te pozovu i ne daj Bože kad se neko razboli, ali stvarno treba da se obrati pažnja na zdravlje da je čovjek zdrav. Kad se razboli, onda ide kako ide. Nekima, ne daj Bože, i ono dođe, kaže, kasno ste došli. Zbog toga smo i podržali bilo koju akciju što se tiče zdravstva i pregleda i razgovora sa lekarima po bilo kom pitanju. Cilj ovakvih tribina je da se građanima približi zdravstvena zaštita, da saznaju šta sve mogu da dobiju u zdravstvenim ustanovama, ali i da se skrene pažnja na štetne navike koje mogu uticati na zdravlje ljudi.